Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu pričat ću o narcisoidnom poremećaju ličnosti, pošto vidim da se mnogo o tome priča. Pa eto, ja nešto da kažem, zato što vidim da se dosta često brka narcisoidni tip ličnosti ili nešto ono narcisoidno što mi imamo u sebi, svako naravno pomalo, neko manje, neko više, to se sve brka sa pravim narcisoidnim poremećajem ličnosti, koji je u stvari i psihijatrijska dijagnoza, mislim, u principu, da, psihijatrijska dijagnoza, međutim, izlečiv je isključivo ako ta osoba želi, odnosno potraži pomoć, mada narcisoidni, ljudi sa narcisoidnim poremećajem ličnosti retko traže pomoć psihijatra, psihoterapeuta, bilo koga. E pa sad zašto? I kako nastaje narcisoidni poremećaj ličnosti? Narcisoidni poremećaj ličnosti nastaje tako što još u ranom detinjstvu, tako što dete posle jedne one obične normalne faze deteta pri odrastanju, kada je ono predmet pažnje, odnosno centar sveta roditeljima, znači to je jedna normalna razvojna faza. Ako posle te normalne razvojne faze roditelji ga ne vaspitavaju tako da ono shvati da postoje drugi ljudi, da postoje potrebe drugih ljudi, da postoji empatija, da ono nije centar sveta, nego da je čovek kao i svi mi ostali, ako nastave da ga vaspitavaju tako što će mu govoriti da je najbolje, genijalno, najlepše, najtalentovanije, najpametnije, i ako pri tome mu ne dozvoljavaju da ispolji neka prava, naravno, ljudska osjećanja, tuge, očaja, žalosti, da ne bude, što bi se reklo, ova najbolja verzija sebe stalno, onda oni to, roditelji to ne odobravaju, traže od njega da stalno bude savršeno, da bude najbolje i u svom, naravno, da uvek bude da se predstavlja u najboljem svetlu, čak i kad osjeća i tugu, i očaj, i bes, ili ako želi da se igra kao sva normalna deca i tako dalje, tako dalje. Pogotovo to rade roditelji koji sami imaju narcisoidni poremećaj ličnosti ili imaju preterane ambicije koje nisu ostvarili i onda to prenose na dete. Tada to dete odrasta sa jednim, da kažem, izvrnutim pogledom na sebe prvenstveno i na ljude i na svet. I ono, naravno, misli da je centar sveta i da može da dobije ono sve što poželi, bez toga da nešto da, bez toga da učestvuje, bez toga da ima empatiju bilo kakvu. I tako nastaje narcisoidni poremećaj ličnosti, ili kako bi se reklo sad popularno, narcis. Taj narcis kad odraste, on izgleda stalno perfektno. Znači, on mora da deluje u društvu uvek da je onako obučen je tip-top, sve je tu na mestu, uvek je nasmejan, uvek je u centru pažnje i tako dalje. Ima grandiozan
osjećaj sebe, da lične važnosti, da on ima posebne talente, da je on Bogom dan da uradi, ne znam, nijakakve ogromne epohalne stvari. Preokupiran je uspehom, neograničenim uspehom, o savršenoj ljubavi, ogromnom bogatstvu, tako dalje. Veruje da je poseban, jedinstven, da jednostavno ne može, da mora da mu se ugađa, da prema njemu mora da se ponaša sa određenim respektom, dostojanstvom, bez obzira što on to uopšte ničim, nijednim svojim postupkom nije zaslužio. Zahteva da mu se dive, da mu se neprekidno dive, znači da ako ne postoji divljenje, on odlazi iz te okoline ili od tih ljudi. Iskorišćava druge da bi postigao svoje ciljeve. I to non stop. Bez ikakvog osjećaja empatije ili bilo kakvog osjećaja prema drugim ljudima. Znači, vi možete, kako to možete prepoznati jako dobro, tako što ako je, kada priča se, to je sa čovjekom sa narcisoidnim poremećajem ličnosti, on će vas gledati i slušati, ali ćete osjetiti da tu nema neke empatije, on gleda i sluša, ali kao gleda i sluša kroz vas i uopšte ništa ne učestvuje, ne empatiše, ne osjećate da vas razume, nego jednostavno pređe na neku drugu temu i opet nešto misli o nekim svojim ciljevima, nekim svojim nekoj svojoj ličnoj koristi. Recimo, kažete mu nešto mi je loše, ovo nešto danas sam baš tužan, on se kaže, ma šta si tužan, šta ima da si tužan, i okrene na drugu temu i nema tu više dalje, tu nema priče. Također su vrlo arogantni, bahati u izražavanju stavova, vrlo su agresivni kada im se ne ispune njihovi uslovi, ali su oni naravno posebne, specijalne persone kojima treba da se udovoljava. I zato tolika fama i stalno priča o narcisima, koliko ja vidim na internetu, jer veza s narcisom naravno da nije funkcionalna, zato što vidite kakve su to osobine, ali ovo je narcisoidni poremećaj ličnosti. Možemo razlikujemo ljude sa odnosno ljude koji imaju narcisoidni tip ličnosti ili samo neke narcisoidne osobine izražene. Znači, nemaju svi baš ovako jednu čistu sliku ovih, da kažem, simptoma po kojima možete da prepoznate da je u pitanju narcisoidni poremećaj ličnosti. Znači, ako osoba ima baš čistu sliku, sve ovo što sam navela, on sigurno ima narcisoidni poremećaj ličnosti. I također, narcisoidni poremećaj ličnosti, ako kod njega, kada imamo osobe koje su na višem funkcionalnom nivou, to su uglavnom jako uspešni ljudi, biznismeni, advokati, političari, na svim onom mogućim najvišim funkcijama, čak i vođe sekti, to su izuzetno harizmatične ličnosti, zato se o njima toliko priča i zato se stalno govori da kako izaći na kraj s narcisom, kako
se odbraniti od narcisa, kako? Zato što je on u stanju da vas toliko fascinira, da budete toliko, jer oni su i inteligentni i sposobni i vrlo manipulativni, znaće tačno sve slabe tačke vaše, grandiozni su, obično jako prijatne spoljašnjosti, uvuku vas u neku manipulativnu tu njihovu igru, a obično ljudi koji su sa njima ostvare neke intimne kontakte su empate ili ljudi kojima imaju neke druge probleme ili poremećaje, gde koji dovoljno, da kažem žargonski, ne vole sebe i onda imaju problema sa narcisima. A narcisi na nižem funkcionalnom nivou, to su obično jako oni poznati kriminalci, isto tako vrlo harizmatični vođe tih grupa, vrlo interesantni, vrlo mistični za obične ljude. E sad, šta je kod njih interesantno? Kod njih je interesantno da oni ceo život žive lažni self, to se tako kaže. Znači, ceo život žive svoje lažno ja. To je to ja koje su roditelji kojem su roditelji davali na važnosti, a sve ono njihovo pravo ja, znači čak i emocije koje osjećaju, to je toliko duboko potisnuto, ali oni to osete kada se nalaze u situacijama da ne mogu da više manipulišu, ili kada recimo izgube položaj, ili kada se ljudi pobune protiv njih, ili ako su na nekim visokim položajima, ili kad izgube, onda osete. Čak ima, jedan je rekao da osjeća kao da se topi ili kao da će da se raspadne na komadiće ako on počinje po njegovoj logici da gubi. Znači, u suštini njegova logika je gubi kada postaje normalan čovjek i kada počinje da normalno osjeća i normalno da se ponaša. Tako da ja uopšte ne bih o narcisima nešto rekla da su oni strašni. Doduše, ne treba se ulaziti u intimne veze sa njima, a njih je u stvari jako teško i prepoznati. Ne treba ulaziti u intimne veze sa njima, jer oni su, sa njima nema nikakve normalne emotivne veze. Tu možete samo da gubite, ali ja ne mislim da su oni nešto strašni, mada mogu biti strašni, mogu delovati strašno, jer usled te manipulacije, i pogotovo ako su na visokim položajima, ako su moćni, možete da osjetite određenu dozu i straha i respekta prema njima. Tako da, mada kažem da meni ne mislim da su nešto preterano strašni, zato što je to njihov lažni self. Oni žive lažnim selfom i jako je težak život živeti ga sa lažnim tim ja. Naporan i u svakom slučaju nekad možda bude i tragičan na kraju, tako da ako se neko prepozna, ja se izvinjam, ja sam pričala samo o narcisoidnom poremećaju ličnosti, koji nema veze sa narcisoidnim tipom ličnosti, niti našim narcisoidnim nekim osobinama pojačanim koje neko možda ima kao tip ličnosti, nego o pravoj patologiji, znači narcizmu kao takvom, jel da? E sad, interesantno je da današnja kultura je takva da pojačava kod ljudi, a i vaspitanje deca,
tu narcisoidnost, ti silni selfiji, društvene mreže, no, ideal lepote. Znate, ali ako vidite nekog da ima puno selfie, to ne znači da je narcis, to znači možda da ima samo niže samopouzdanje. Pravi narcis, on će stalno da slika selfije. Ma, neće on samo selfije da slika, on će da svude, gde god da ide da slika i da se hvali time, da se hvali do beskraja. Neće ništa ništa normalno neće predstaviti, znači on će se non stop hvaliti i uvažavati sebe do neba, a neće obratiti pažnju ni na kog drugog, niti će ga biti briga. Tako da, ja mislim da sam malo objasnila nešto o narcisoidnom poremećaju ličnosti. Trudila se da budem brza, kratka. Šta da vam kažem, nemojte se bojite narcisa, narcisi nisu baš tako srećni kao što deluju. Imaju jako puno problema sa sobom. Tako da hvala vam, eto, ja sam nešto malo ispričala na tu temu, pa lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i drago mi je što mi pišete, što me slušate. Pa vidimo se u sledećem videu. Ćao!